Jel. A ti hoćeš da vrneš onu prvu, a? Oh, slušaj, naporan si, moram da smanjim vreme. Pa znači, do toga si došla? Do toga zaključ. I tako si do toga došla? Dobro. Ne brigi, mene ti šta će da radiš. Ne mi ti šta, koga da izmisi. Ubereš kako tamo. Kako sam te satro, jebem ti šahti, ja. I meni krivo, Na tvoj red mi krivo. Njekaj, nema vesi, ti si naš čovjek. Vresti gde si, pa ću da ti kažem. Hej, kako sam hteo sada ga... Da li ga iznačavljaš? A tu si, ja? Pa tu sam se zajedno. Tu se zebra? Malo. Ajmo malo tu. Ako tu napadne? Šta ću? Poču bi sam ne bih. Nema veze, ti si znaš. Sve ja nosim. I ovo ću da nosim, da znaš sam. Na slobodno. Šta ću da ti radim? Polako, drugoj. Eto je dobro. Sad će mi da vidim, znači ako ovoga mrdemo, on je gotov. Ako se rokiramo, prijatelji moji. Pa šta će? Ja tu, on tu, ja tu, on tu. Polako. Ništa. Čao da vidim gdje ćeš tu? Tek sad. Nema veze. Šta li se toga, majko? Da vidim šta je to, nije to nešto. Tu si, jel? Dobro to, kad si tu, to nije ništa opasno, znaš? Da se spomenem. Jo, bratko. Ja to. Vrši ja. Ja, ne bi trebalo. Da bude problema? Ne. Kako bude problema, mislim. Što ne vidim kako. Ne, prstima. Ne, prstima. Opa! Neka ga! Dobro, Petra. Ja ništa nisam mi rekao. Opa! Samo ti polako, prijatelj. Ti polako, ne moj nema. Dobro. Ti polako, pihajmo. Ajmo šahjel. Šahjel, gde će on sam imaj? Crni crnko, da? Dao sam šahjel. Dao sam i ništa nije tu... Opasno, tako? Imaš još jedan da daš. Dobro, imam ja, koliko hoćeš. Ajmo ovaj šah. Dobro, više nema šah. Šta kažeš? Sad igre, sad ću ti kažu. Da li si mi daš, da vidim. Šah je. Drži. Polako, prihranimo. To je sve dobro, a? Sve super. A? Sve super! Ajmo, Boga. To tako. Ajmo šah. Više nije. Kako nije? Kako nije, crni ti, ha? Nije. Kako nije? Čuš buhnem nešto. Pa dobro, vjerovatno će oćeš, ha? Šah. Ništa ne znam, ništa. Šah jedan. Pite. Dobro, jedan. Još jedan šah? Nije više. Kako nije? Pitam te kako nije. Šah jedan. Sad igri. Ne brini ti kako ću odigram ja, bre, šta ti je? Šah je! Polako prihranimo, šah! Samo polako ti. Polako, bre, kako ti se diže zastavica. Šah je! Šah ti je, bre. Polako.
Šahera. Jesi do tu došao, prijatelj moj? Šahera. Po... Ej, nemoj poslije da mi kažeš ovo na šah, šah, šah. Ma priča me. Šahera. Gdje ćeš, pitam te? Ovo je šahera. Pa nemoj da mi to radi, šah. Šah. Još jedan šah. Kuku, gledaj, ovo sam da vidim. Umjesto kako ga ne branio ovdje u Biogaleriji. Pet, pet, ena, pet, ena. E, ti šah ti jebe mi rabađivu kad igra, kako sam ovo bez veze igrao? Nijednu partiju ti nije pala zastavica, to mi čudno. Pa ne igrao bi ja brzo nego loše, ovu partiju. Ali brzo sam trebao da igram. Pet, ena. Šaha, nije mat? Ja šah. Dobro, nije mat. Nije mat. Pa kažem, nije mat. Ma, de mat. Ja tu. Ti tu, ha? Šah, ja tu. To je dobro, to nema veze. Ti si naš čovjek. Čim ćeš pred Murata. Nema veze, igra se. Ja sam, da sam nadane malo. No dobro, ima. Sve dobro. Ali ovaj? Ajde, bre. Dede, dede, damo, molim te. Evo ti damo. Šah, kraj. Pa to ćeš malo sutra, znaš? Malo sutra. To ćeš malo sutra. Uf, vidiš, ne dam ništa. Ne dam ništa. Ma koji ti zelo? Ne dam ništa. Ne. Šestica. Šestica. To je onako u setove. Gotovo, najkec. Šestica. Zato? Što gotovo? Da, pobedio sad si Roma ljudi. Jedva. I nema više igranja. Ja mislim da... Nema igranja više. E, će prijom čest. Nema igranja više. Rajkoviću. E, dobro je.